Dobar dan, dobri ljudi, dobar dan naši dragi gledalci, gde god da ste, pre svega tu mislim na gledalce koji nas gledaju preko Sky Plus televizije i Ben televizije. Evo ja sipak svoju jutarnju kafu, ponedjeljak je 24. mart i boga mi kiša pada, ja ne znam da li je kod vas pada kiša, kod nas boga mi pljušti. Prvo onako sipilo, znate ono natapajuće onako da izađeš, pa da li da nosim kišobran, da li da ne nosim kišobran. A moj savjet je da ponesite kišobran, ma koliko to onako delovalo, gde ću s njim ako stane kiša. Pa ne znam gde ćete ga, ali kad dok pada, bit će vam od koristi. E sad odmah da vam kažem da nam danas u goste dolazi gospodin Velja Ilić, predsjednik Nove Srbije. Sad ja ne bih one ministarske titule da pričam, jer upravo se sada o tome radi. Dakle, bit će tu nekih promjena, izmjena, vidjet ćemo da će i ko će gde da bude kada su ti resori u pitanju, ali ćemo i takako da pričamo o nečemu što gospodin Velja Ilić do ovde, ako što kažu, se umešao, odnosno ne umešao, nego vodi sve to. Znači, to su one stvari koje se tiču koridora 11 pre svega. Pa ćemo ga pitati, gospodine Iliću, dokle ste došli, dokle i kada možemo da očekujemo prve onako baš lepe rezultate, pa da zaždimo na Južni Jadran autoputom. Neko se javlja, dobar dan, izvolite. Halo? Halo, dobili ste vezu, zamislite, odmah ovako. Odmah ste dobili vezu, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Marija iz Pančeva. Marija iz? Pančeva. Iz Pančeva, Marija. Kažite, je li kod vas kiša ovog jutra? Prijatna kafica, jeste kiša. I? Pada kiša i skuplja one... Malo, samo malo. Pa dobro da malo pročisti vazduh, je li tako? Nije loše. Jeste. Da malo zalije baštu. Ja sam malo dalje od grada, pa imam malo sreće. A gde ste vi malo dalje od grada? Prema Banatskom Novom Selu, prema Vršcu. Je li da? Da. Jao, jel imate, jeste u kući ili u nekoj zgradi? U kući, u kući. I imate bašticu, jel da? Da, imamo bašticu. Pitali ste me za Kajsiju, pa hoću da vam kažem to. Molim vas. Pre neki dan. Molim vas. Da. Kažite. Pa pitali ste me za Kajsiju, šta vam je bilo, osušila se, pa moj suprug je radio u institutu, pa bih vam rekla. Kažite, kažite, pa samo kažite. Onog dana imala sam neku gužu. Gosti su mi stigli. Zato ste bili malo kraći. Recite mi, šta sa Kajsijom? Šta da radimo mi sa Kajsijom? Da bi nam bila lepa, plodna i rodna. Pa verovali ili ne, nama je isto tako bilo, ali je suprug otkrio da je ušao neki crv unutra u sredinu i tačno grana po grana se sušila. Kako se zvao taj crv? Da nije virus ipak... Ne znam. Ne znate, niste mu dali ime neko? Ne. Pa dobro, stavio, osušila vam se Kajsija? Jeste. Jao, i recite mi, molim vas, je vam bilo žao? Jeste. Mnogo. Pa ili imate sad neku drugu ili? Ima. Koliko je madan? Ima, supruge posadi. Jeste, bravo. Bravo, dakle, čim jedno drvo ode, drugo dva stavite. Kajsije su mnogo plemenito voće, to znate i sami. Naravno, i predivno. Koštica Kajsije, boga mi, čuda stvara. To malo ljudi zna. To je jako lekovito i jako dobro. Imate li još neku voćku osim Kajsije? Jabuke, kruške, grožđe, šljive. I sve to prirodno, organske, što kažu. Jagode. Jagode? Plastenik. I to imate? Za ovaj... Svaka vam čast. Povrće, za paradaj, za papriku, za... Imate neku kokicu malo, se šetaju neki piliće po dvoru? Imam piliće, imam kokoške, imam... Znate što, ja bih to volao, ali mislim da bi moje komšije obisile za prvu banderu. Kažete šta? Pa ja sam vas pozvala da dođete. Da jeste, vi mene pozvali, ja sam oduševljen pozivom, ali ne znam kako bismo, što kažu, usaglasili termine. Šta da radimo? Ajde da vas ne lažem, teško da ćemo to da, ali kao da sam bio, verujte mi, znam kako to izgleda. Dobro. Hvala vam puno na pozivu. Dobro, i vama... Sve najbolje želim i puno sreće i zdravlja i uspeha vašoj televiziji, pošto je redovno gledam i vrlo je kvalitetna i istinita. Hvala vam. Mi se trudimo da budemo televizije istine
i nadam se da u tome uspevamo za sada, a nadam se da ćemo i u budućnosti. I blago vama što ne morate na pijacu, znate, ovi ovde naši moraju da idu na pijace, znate za to? Ne. Pa moraju, deće, pa ne mogu oni kokice u dvorištu, deće, pa znate šta bi bilo, skandal. Pa ne, dakle, moja deca žive u gradu, ali oni ne idu na pijacu. Ne, a što? Vi im šajete sve. A zato što imaju mamu i tatu. Ne znaju oni koliko to vredi, pravo da vam kažem. Na periferi grada i sve gaje. Nemaju pojma koliko, šta im znači da je. Eto tako, hvala vam puno što ste se javili. Hvala puno, a mi ćemo sada, pošto nemamo kokice u dvorištu i pošto nemamo, čuli ste sve šta, onda ćemo da idemo na pijacu. E sad, na koju pijacu? Ne bih znao, možda je Kalenić, ali ne držite me za reč, ali ćemo sad svi zajedno da se uverimo gde je to naša koleginica bila. U današnjem pijačnom barometru pogledajte kakve su cene na Kalenić pijaci. Šta imate u ponudi? Salatu, luka, tremuš, ljute paprike. Koje su cene? Za salatu 60 dinara, 50, paprika 30, ljuta. Šta najbolje prodajete? Pa salatu zelenišću, to najbolje ide sad luka, beli luk, mladi i tako. Šta imate u ponudi? Pa evo paradajz, paprike, krastavce, ljute. I koje su cene? Pa zavisi od kvaliteta. Znači imate do 200, 20 dinara komad, kupus 60. Koliko je paradajz? Paradajz 200 dinara. A krastavac? Isto 200 dinara. I se prodaje po toj ceni? Teško, nema narod para. Dobro, ali krastavcu i paradajzu još baš nije sezona? Nije još, ali ovo je makedonski i on je ukusan. Ipak je dobar kvalitet. 200, domaći paradajz 200, krastavac domaći. Čeri 350. Koliko je limun? Limun 150. A grejpfrut? 150. Kako ide prodaje po tim cenama? Pa nije loše. Šta imate sve da ponudite? Pa evo, rotkice, spanac, britve, belu zelen, luka crni, prazda, spanaća. I koje su cene? Koja je cena rotkica? 40. A spanać? Spanać 50. Kako se prodaje, na vezu ili? Ne, na kilo. Na kilo. Crni luk? Crni luk 100. Šta kupujete na pijaci? Zelenišće za salatu. Šta mislite, kakve su cene? Da li su cene visoke na pijaci? Ma nisu visoke, evo za 300 dinara napuniš torbu. Ali glavno kupujete na Kalenić pijaci ili kupujete i na drugima? Najviše na Kalenić. Poneki put odem na drugo, ali retko. Samo isključno. Zato što ima najbolju ponudu ili zato što je najjeftinija? Zato što mi je najbliže. Šta imate u ponudi? Pomaranđa, limun, paradajz, sve ima ponudu. Pomaranđa je 120 dinara, paradajz 180 dinara, limun 150 dinara, kiwi 180 dinara. Kako ide paradajz s obzirom da mu nije baš sezona? Pa nije sezona, uzimao ponudu, 1-2, tako uzimao, nije sezona još i tako. Jel uglavnom dolazite na Kalenić pijacu? Ovo je pijac, ja sam tu dolu u Južnom bulevaru Ravno. Šta mislite o cenama na Kalenić pijaci? Da li su visoke? Visoke prema Cvetkovoj pijaci i Đermu visoke. A u odnosu na markete? Pa znate šta, nisu svi marketi isti. Jer prođete Ideja, Maxi, to je nije isto. Ali idem po velike, mislim, ne. Ali bolja roba na pijaci? Bolja. Možda izaberete i platite bolje, mislim, ali izaberete. Ali ove druge pijace, na primjer, jedan tu prodaje pasulj 600 i 500, a na Cvetka isto iz Skoplja, Makedonije, isto je 350. Thank you.
Ovo je bilo sve sa pijace za danas. Ostanite uz vašu Sky Plus televiziju. Pre svega kao dobar domaćin u domaćinskoj kući, dobrodošli gospodine Iliću, evo jedna, može jedna prepodnevna, ne mogu kažem jutarnja, vama ovo nije više jutro, je li tako? Da, jedna prepodnevna kafa, hladna voda tu na stolu, jedino mi fali ratluk ili slatko, pa da bude baš onako... Šteta što nemate ratluk. Pa moram da kažem da imam, sam zaboravio, eto. Da, te godine čine svoje šta se radi. Neko nas se javlja, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, gospođo, izvolite. Zovem iz Beograda, Mirjana. Kažete, Mirjana. Ja. Pa vi, neću kako, ja. Vi ste... Kako drugi hoće. Šta kažete? Kako drugi hoće. Pa nema šta kako drugi hoćete. Vi ste se javili u program. Imate sad šansu da kažete šta, o čemu hoćete pričati. I ja. Htjela sam da vas pitam. Može li, po subzorom da je gospodin Velja tu, dobro. Da li neko vodi računa o srpskim državljanima koji primaju iz Srpske republike penziju? Niko ne vodi računa o nama. Da li pa niste kasne, sigurno baš... Da li šta primamo i to? Pa samo sam zato zvala i da pitam. Pa dobro, rekli ste, znate šta, teško da mi možemo nešto konkretno vam pomognemo, ali ste rekli naglas. Čuli su ljudi koji trebalo verovatno da čuju, pa ćemo da vidimo. A znate li vi možda pomognete malo gospođi? Pa znate kako, to je jedna tema koja je vrlo... Škakljiva i treba da se vodi računa. Svi ljudi koji su radili, došli ovde da žive, a radili u drugim republikama, moraju primati penziju i to je normalno. I to na međudržavnim sastancima mora se raspraviti o tim pitanjima. Ako dolazi do kašnjenja, ako su neredovne penzije ili umanjene, a drugo mi sa Republikom Srpskom posebno imamo i zajedničke vlade koje imaju svoje sednice, znači dva premijera i dve vlade se sastaju više puta godišnje i raspravljaju o ovim problemima koji su aktuelni. Imamo zajedničkih investicija koje su u toku i zato bi bilo dobro da jedna od tih tema na nekoj od narednih sednica bude pokrenuta, a to je pitanje penzija državljana koji su trenutno u Srbiji. Što se tiče nas u ovom ministarstvu koje ja vodim, mi smo pomogli da se izgrade stanovi za izbeglice, dali smo prioritet, dali smo im mnogo uslova, to je urađeno hiljade stanova širom Srbije, ali evo ja se juče razgovarao s jednom grupom izbeglica, oni su i dalje nezadovoljni zašto što smo ih mi trajno zbrinuli, ali oni, pošto nisu mogli da imaju druga prava u tom momentu, već po donacijama koje su date, moraju da plaćaju kiriju, na primjer, u gradovima na stan dvosoba, na primjer, oko 70 eura. Ali neki od njih godinama ne plaćaju, nemaju posao ovde u Srbiji i sada se pokrenula jedna akcija njihovog iseljenja iz tih objekata, što može vlada da razgovara na tu temu ili da im se ti stanovi daju neki dugoročni otkup koji bi bio, na primjer, 20 godina po 2-3 hiljade dinara mesečno, čisto da se to pokrije, da ne bude, kaže, da li smo im gratis, ali ili da vidimo na neki drugi način da se oslobode u momentu dok ne dobiju posao, dok nemaju neka primanja tih kirija koje su veliki, to su stanovi Habitat programa, stanovi socijalnog stanovanja i tako dalje. To su, ili da se oslobodi jedan deo, evo juče sam ja razgovarao s jednom majkom koja me i za vikend našla, koja ima dvoje dece, muž joj je poginuo, znači nema ni jedno dete posao, nema ni ona posao. Bukvalno su na ulici, a imaju taj stan koji je jedini kapital koji imaju u Srbiji. Koji sad imaju? I oni već ne mogu, već su godinama ne platiše i imaju i sudska rešenja da to mora plate. Te obaveze njihove su došle do 300.000, što je za njih neka suma koju ne mogu nikad izmire. Znači da te majke koje su ostale samohrane, ti su muževi poginuli, koji još nisu dobile posao, ipak se oslobode plaćanja bilo kakvih obaveza. Tu postoji šansa se to tako reši? Pa postoji šansa to. Ali onda će se pojaviti naravno puno
takvih sličnih slučajeva. Pa šta ćemo, moramo nekako rešiti. Go se ne sloči. Ako mi sad vodimo i kao ne platiše, opominjemo, upozoravamo. A nemaš odakle da nabavite. A oni nemaju posao, znači mora se naći posla. I to je uopšte u Srbiji, ne samo za izbeglice, građani Srbije treba se zaposliti. To je osnovno što su tražili kroz ovu izbornu kampanju, kroz sve ovo je posao broj jedan, nešto što građane Srbije u momentu interesuje. Ne možete srećna da bude porodica ako niko u kući ne radi. I još ako nemaju krov nad glavom. Vi ste ih potpuno stavili na marginu i oni nemaju šanse da prežive. Znači, više radnih mesta, više posla, bar da se krene preko centara za socijalni rad, da svaka porodica dobije bar jednu platu, bar jednog zaposlenog, pa da to bude prvi taj korak, pa onda i da idemo na drugog člana, razumete? Ali u nekim porodicama, na primjer, ima četiri člana, sva četiri rade, a u nekima nema ni jednog člana koji ima platu, ljudi su ostali bez posla. Sad me raduje da će ovo promenom ovih zakona, donošenjem zakona, stečaj tih firmi se jednostavno otčepiti i pokrenuti mnoge firme u Srbiji i aktivirati mnogi radnici koji su bili na nekim čekanjima i tako dalje. Neko se javlja, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje. Pozdravljam vas u studiju i Velja, da ja sam iz Republike Srpske. A, dobar dan, odakle? Živim u Beogradu, živim i javljam se iz Beograda. Aha, dobro. I sad idem preko Višegrada tamo i hoću da pitam gospodina Velja kad će ukinuti ovaj harač na prelazu što naplaćuju kroz prolaz preko Mokre Gore, što se ide tamo, što Užičani naplaćuju to, što Emir Kusturica kroz park naplaćuje taj harač, onda kad će ukinuti, šta će biti sa TV pretplatom prvog programa što su navalili narodu na takse, na brojilo i ove takse što su ogromne da ovjeri čovjek nešto u opštini, to je porez, nije taksa, to je sve jedan vid harača, hoće li to donesti zakon da se to umanji i onako narodu nezaposlenom te takse i te harač na carini, na granici, pošto on ima sa Republikom Srpskom dobre veze i kontakte. Tri pitanja ste postavili, idemo redom. Prvo, Mokra Gora. Pa ja smatram da država treba da reguliše, to je nacionalni park, ta područje kao eto u nekom smislu. Pa se tu plaća, u stvari, ulaz u nacionalni park. Ali ne možete vi sad u svaki nacionalni park, da mislite sad istom tehnologijom kad bi krenuli da naplaćuju preko Zlatara, preko Zlatibora, preko Golije, preko Kopaonika, znači kogod od njega Kopaonika mogu platiti taksu. Što ne bi bilo u redu. I po meni ovo izuzeće neke takse nije u redu i ja nisam bio za to, ali da se na neki drugi način reguliše, da se to pomogne razvoj tog kraja. Meni je drago da Emir Kusturica ima tu dobru ideju da se taj poseban deo razvije, da se neka naša baština tu može prikazati i pokazati, da se u tim nacionalnim parkovima ekološki sve to odradi kako valja i tako dalje, ali kroz komunalno opremanje, kroz neke druge sisteme, ali naplata putarine, ja mislim da ne bi bilo u redu i ta ekološka taksa na taj način, jer onda druge stavljamo u problem. Mislim sad da uvedu to i na Divčibarama, da uvedu na Fruškoj Gori. Pa znači sad bi, mi gde god mrdnemo, mi bi morali da platimo neku taksu. Prema tome to pitanje treba raspraviti, videti i ili dati svima, mnogi se bune, ili ne dati nikome. Ali činjenica za Mokru Goru država mora i mi smo tamo i ulagali u putnoj infrastrukturi i ka skijalištima i ka privatnim objektima i železnice tamo. Ja sam puno radio, Šarganska osmica, kao ministar, mnogo smo uložili i taj deo podigli, pomogli, napravili i stvorili ambijent za dolazak i turista i sve ostalo, a sada to trebaju privatni
privatici da preuzmu, da to prirodno bogatstvo i ono što je država nadogradila i Šargansku osmicu i puteve ka skijalištu na Mokroj gori i prilaz sada da se ide prema znači Drini, prema Zaovinama i to sve treba razviti jedan sistem, a naravno pustiti posle privatnike da tu prave skijališta, motele, hotele, dovode turiste, prave svoje programe i tako dalje. I tako da bi to na taj način trebalo rešiti. Moram se dogovorim ja nešto sa našim gledalcima. Da vi zovete recimo još jedno 15 minuta, a onda bih ja volao da se fokusiramo, gospodine Ilić i ja, na ono što nam je strašno zanimljivo i ono što je strašno važno za ovu našu državu, a to jeste koridor 11, da vidimo dok smo tu stigli, šta se tu sad u ovom trenutku radi. Ali hajde da vidimo kako ste vi spremili... Evo i ta druga pitanja. Ajmo, pardon, ja zaboravim. Ajmo, pa ne, ali ovo nije vaš neki resor. Televizija, pretplata televizijska preko struje. Pa dobro, to nije u redu. Znate zašto? I ja kao građanin posmatram. Ako mi imamo kablovsku televiziju, koju mora da plaćaju svi, a ako vam isključe kablovsku, ako ne platite, onda gubite i RTS koji plaćate. Pa, tako da to treba srediti, koordinirati. Možda RTS treba da uzima od kablovske svoj procenat neki, zato što je u sistemu kablovske televizije... Koja ona već naplaćuje. Daje programe koji se naplaćuje. Ne možete, evo, prosta stvar, na primjer, ne platite kablovsku, on vas isključi. Ne vidite ni RTS koji uredno plaća. To je prosto zakonski neopravdano. Neki paradoks dođe. Da, jer vi ako plaćate RTS uredno, znači vi morate RTS-ov program uvek imati. A ne može vas on kad vas isključi. Šta se dogodilo? Kablovska televizija odsekla ove druge i jednostavno vi nemate druge antene, nemate ništa. Ako vas kablovska isključi, vi ste isključeni i tu je problem. A šta je bilo sa tom odlukom da se televizija, nacionalni servis finansira iz budžeta Srbije? Pa to je možda najbolje. Znate, sad ako stavite taksu na brojilo, sad vi ne možete nekog da terate da gleda RTS, ako neće gleda ili ako ga to ne interesuje, nacionalni program mora da se uredi, on je neophodan svakoj državi da bi se zaštitilo. Jasno, rekli ste program, to je velika reč. Ali pa se taj program mora da se snima, ne gledamo reprize od 30 zadnjih godina. Evo imate programe. Programa, ne reprize programa, da. Tako je, ali mora da bude tu, evo, razgovora o ovim temama o kojima mi razgovaramo, da narod može da preko nacionalnog servisa bude obavešteno raznim poslovima, raznim projektima. Vidite, gospodine Iliću, ja moram sad malo da se hvalim i da hvalim ovu našu televiziju. I ovu televiziju i BN televiziju koja ovo preuzima. Mi smo ovdje jedini program gde gledalci mogu da se javljaju bez ikakve cenzure, kao što vidite. Znači, potpuno, slobodno, niko ih ne uslovljava ničim. Znači, nema čak ni onog zapisivanja telefona, pa ćemo mi vas da zovemo, pa da obiramo koga. Jednostavno, potpuno. E, vidite, ali onda narod može da pita ono što ga tišti, ono što je akutni problemi su onda na tapetu i onda, brate, kad dođeš ovdje, kažeš, ne postoji to na nacionalnom servisu, to hoću da kažem. A da, zato će vas i gledati. Razumete? Ako je sve režirano, znate, to se oseti. Manje više jeste. To narod oseti i nije zainteresovan za takve programe. Vi sad ako izrežirate sve, pa javljanje, pozivate određene ljude i tako dalje. Evo, neke televizije su imale ta uključenja i ja sam odbio da učestvujem, već godinama nisam učestvovao u tim programu, odbio sam sve pozive. Zato što su nameštali neke... Zato što su nameštali i dovedu vas samo kao mečku na rupu i postavljam tri da vas pitaju, neka pitaju trojicu njihovi. Da rešetaju koje napisali urednici, dobro, to znam. To je bilo i RTS-u. Da, ja to ne volim, znači, ne treba o tome reći u takve... Pa ja sam hteo da se upravo dogovorim, ali ostalo je što će pitanje, to su takse opštinske i ostale takse koje... A slušajte, te takse su mnogo velike. I tačno je. Zašto? Što se javlja mnoga administracija u gradovima i to treba rešiti. I to treba rešiti i to je pitanje lokalne vlasti. I tu mora malo vlada da stavi mehanizme kontrole. Evo prosta stvar, evo najprostija stvar koja se meni dogodila mojoj porodici. Naprimjer, moje ministarstvo izdaje licence za energetsku efikasnost. I vi sada biste uradili neki dobar projekat, da biste konkurisali ili dobili određenu licencu, mora da donesete da ste napravili projekat koji je urađen po standardima energetske efikasnosti. I opet moja ćerka ode da traži
taj papir. Taj papir košta taksa 14.000. Platite da dobijete. Date projekat gde se vidi iz projekta da je potpuno zastupljena energetska efikasnost. Projekat koji ima građevinsku dozvolu, ima sve uredne papire, gde i laik možda vidi da je to sve primenjeno u projektnoj dokumentaciji. Možda izađete na teren da pogledate da je to sve odrađeno po projektu i u upotrebnoj dozvoli piše da je sve odrađeno po projektu. Znači, vi dajete dva papira i tako, je li tako? Tako. E sad, oni su naravno uveli da se pravi elaborat energetske efikasnosti. I sad vam kaže, znate, idete kod Žike, Žika ima licencu, on će vam uraditi elaborat, a Žika vam kaže, to košta 1200 eura. A ceo projekat za taj objekat košta, ne to, nego projekat za građevinsku dozvolu košta 1000 eura. A na primjer, Žika vam sad traži da vam iz projekta izvadi dve strane, da je to otpoštovano, da priložite 1200 eura. Znači, šta se događa? Uz potvrdu koju daje neko, ili odete u katastar da izvadite potvrdu, oni kažete, idite u agenciju tu i tu, ili kod advokata tu i tu, on zastupa to i to, a on vam kaže, na primjer, 500 eura mora da uplatite da biste to dobili, a neće, pazite, ako imate na internetu, kompletno sve podloge, sve podatke i ako vidi se da je vaš objekat legalan, da se nalazi u zoni za gradnju, da nema nikakvih problema iz projektne dokumentacije, vidi se da ste vi otpoštovali sve iz upotrebne dozvole, da je izvedeno stanje 100% po projektu, znači šta će vam sad neko za 1200 eura da komplikujete, da se ugradi tu, a vi morate da odete kod toga i onda mnogi građani odustanu. Evo, mi smo dali projekat besplatno Srpske kuće. To ćemo posebno da pričamo. Ali vidite šta je sad problem? Taksa. Sada će da ideru na taksa. Sad vi odete u opštinu, treba donesti jedan papir da posjedujete plac. I da je taj plac u zoni gde nije zabranjena gradnja. Naprimjer, niste na trasi autoputa, niste na nekoj raskrsnici, niste na aerodromu. Nije predviđeno građenje obdaništa, nije ništa. E, vi to otkljucate i vidite lepo da je ta zona u redu. I možda date za minut potvrdu, tri rečenice. Znači, katastarska parcela ta i ta, dozvoljena privatna gradnja, nema nikakvih problema, imovinska pravni odnosi rešeni, vodi se na peru Perića. Potpis pečat, kraj. Potpis pečat. Pera dolazi kod mene, dobija džabe projekat, opečaćen, ovlašćen. E, sad se tu umetne neko. Žika. Pak, Žika, jeste. Pa sad Žika traži sad procenat da vam on izađe na teren, da vam on to pogleda, da on ba ne može sad, a doći do 7 dana i onda mi se građani žale. Mi damo besplatno sve, mi damo besplatno projekat, projekat je opečaćen, ali sad se posrednici odmah ubacili u sistem. Da profitiraju. I skinu vam izuzetno puno preko nekih taksi i tako dalje, što mora, a novi zakon o planiranju i izgradnji, koji je kompletno urađen, samo što je Skupština raspuštena, nije došao na usvajanje, i dobio sve saglasnosti koje postoje u ovoj državi. Znači, taj zakon kao da je usvojen. Jedno od prvih narednih sednica, on može da se stavi i da prođe sasvim normalno, ali nije stigao se vlada raspuštena. A zašto nije stigao? Čekajte, sad će stići. Pa nije stigao zato što sam ja čekao od Ministarstva privrede 3 meseca saglasnost da ga pregleda. Pa sam čekao od zakonodavstva jer ministar bio mnogo zauzet, nije mogao ministar privrede da da pozitivno mišljenje ili negativno mišljenje. I od zakonodavstva jer je gospođa koja radi na tom projektu bila na bolovanju dužem, a ona je jedino za te ključne zakone meritorna, ona je uzela taj predmet i otišla na bolovanje. I sad sam ja morao čekam da ona dođe iz bolovanja, da ga potpiše, inače bi bio usvojen pre, naravno, izbora. I sad to definiše da nema posrednika. Imaćete kancelariju za brze odgovore, imaćete tamo službenika, vi odete i prijavite, molim vas, ja ne dobijam podatak, nema ni jedna osnova da ne dobijem i oni će vam to činiti i intervenisati i tako dalje. Zatim, ja molim građane preko inspekcijskih službi da se obrate nama, da dođe komunalna, odnosno urbanistička inspekcija, da vidi zašto vam nisu dali papir ako je sve u redu. I treće, što je vrlo važno. Kažete.
Svetska banka sad finansira jedan projekat preko katastra gde će sva baza podataka biti sređena kompjuterski i moćete u svakom gradu da oštucate sve što vas interesuje, uđete lepo u sistem, dobijete sve podatke i ja moći ću u ministarstvu da iskontrolišem onoga, na primjer, Užicu, zašto vam nije dao papir? Da li, sve šta čeka? I šta čeka? Šta čeka? I onda šaljem inspektora koji ga pita iz interesa šta vi čekate? Tako je. Koliko čekaš? Znači, vi imate na internetu, istog časa mu skinete podatak, date mu, možete za 15 minuta dobijete papir. Znači, taj je neki inspektor koji će se možda pojaviti i tekako možda bude faktor da se ubrzaju cijeli. Tako je. I ova kancelarija za brze odgovore. Upravo to, vidite da sam upravo to napisao. Kancelarija za brze odgovore iz raznih razloga na mnogim mestima nije mogla da oživi, da zaživi. Zato što nije zakon zaživeo. Zato što nije zakon. Ona je planirana u novom... Oće li to zaživeti konačno? Da, naravno. Ona je u novom zakonu važan faktor. Jer tu se ubrzava stvar. Pa ako ne usvojite zakon, ona je još divlje deluje. Znate, ona se pojavljuje u mnogim gradovima, ubrzava proces, ali to je tek ono probno, ali zvanično posle kretanja zakona novog, onda je ona verifikovana i može to da radi. Druga reč, dođe investitor, kaže ja imam to, i oni uzimaju sve to i vrlo brzo završavaju cijelu priču. Tako je, on vas odmah oštuca. Bez čekanja, bez... Pazite, šta smo mi izbjegli u novom zakonu? Zašto, ako, na primjer, imate industrijsku zonu, koja je definisana u jednom gradu i dobila sve saglasnosti i sve dozvole. Definisana i struja, i priključki, i gas, i lokacija, i sve je dobijano. E zašto sad svaki koji gradi industrijski objekat ili u naselju gde su stambeni objekti, zašto sad svaki koji gradi mora da istim putem ide i traži sve saglasnosti, ako je zajednička saglasnost dobijena i to je usvojeno u prostornom planu, na primjer, ili u generalnom, ili u detaljnom urbanističkom planu. Znači, vi uđete u sistem, vidite da je to sve bez ikakvih problema, službenik može u toku dana da vam da dozvolu. Znači, šta čeka, koji je razlog? Sve će se mnogo ubrzati. Neko nam se javlja, ja se izvinjam što ste malo morali da čekate, ako ste još uvek tu, ako ste imali dovoljno strpljenja, hvala vam na tome, a nećemo moći da prekidamo i ne želimo prekidamo naše goste u pola rečenice. Jesam. Halo, dobar dan, izvolite, gospođo. Dobar dan. Poštovanje. Dobar dan, ovo je moja sreća da sam dobila. Aha. Sa velikim poštovanjem pozdravljam gospodina ministra u nadi da će ostati. Preko RTS-a sam ga prozvala kad je bio u ranijem ministarstvu zbog puta Valjevo-Užice, Kosjerić, zbog izrovanog puta, zbog cementare. To je bilo odrađeno za mesec dana. A sada postavljam pitanje. Prvo želim mu dobro zdravlje. Postavljam pitanje. Kad ću ja da nasledim svoju djedovinu zbog Špere, Žike i ne znam koga, ja sam bila u ministarstvu, postoje tri moja predmeta za koje opština Valjevo ne zna u ministarstvu, koje potpuno u kutijama kod sekretara sam bila i čekao je odgovor iz Valjeva. Umeđu vremenu je šef promenjen u Valjevskom geodetskom zavodu i a gospođica pravnica je tražila novo poravnanje, međutim, ne veruje znači sudu. Ja ne mogu da iskopam mog pokojnog brata da bih dobila svojih 15-20 ari na Divčibarama i kuću. Ok, samo da vas zamolim, možete konkretno pitanje za našeg gosta? Evo, ja razumem, ja razumem šta vi hoćete. E, dobro, gospođo, sada čujemo gospodina Ilića. Evo, gospođo, ako ste sutra negde u Beogradu ili preko sutra, dođite kod mene, donesete brojeve predmeta, naći ćemo vidjeti o čemu se radi. Meni je jako žao što kad sam došao na mesto ministra, nasleđeno je 28.000 tih predmeta širom Srbije. I jednostavno svaki dan stižu predmeti. Zašto? Što mnogi na lokalu ne žele da ih reše, već ih sve stavljaju u drugi stepen. I tako mi za celu Srbiju, malte ne, moramo da rešavamo, umesto da se završi na prvom stepenu. Znači, ako je ništa nesporno, ako je vaš brat posjedovao nešto, ako ste vi naslednik toga, znači, treba vas upisati zvanično i problem rešiti. Međutim,
Ja sam pokušao kroz taj zakon koji je prošao parlament, ali jedna politička partija je želela da se ugradi jedan član koji je, nažalost, izuzetno loš i da bi prošao zakon, taj se član prihvatio, a jedan član su i poslanici sami izglasali van vlade, van ministarstva i svega, solidarisali se, izglasali, koji traži saglasnost okolnih ljudi, mišljenja drugih suseda i tako, što je nigde u svetu ne postoji. Ako vi želite napravite farmu svinja, na primjer, nemoguće da vam komšija potpiše regularno, kaže ja sam saglašan, napravite, nego će kaže ja neću to da potpišem i vi onda ne možete da dobijete. Prema tome donesite brojeve predmeta, mi ćemo ih pronaći i istog dana ćemo vam problem razrešiti, vidjeti o čemu se radi. Ja pozivam mnoge građane što ima tačno u kutijama među tih 28.000 predmeta koji stoje, ja sad niko se i ne javlja, neki su i zastareli, neki su godinama i neki su ljudi pomrli, nisu aktivni i tako dalje. I mi radimo nove predmete odmah, rešavamo ih veoma brzo, ali za te stare koji se nalaze negde po nekim prostorijama gde dođite, naći ćemo, odmah ćemo vam aktivirati, srediti. Pošaljite ili dođite lično i rešite te problem. Eto, čuli ste, dakle, javite se, još kažem nekih, hajde, nekoliko minuta se posvetimo vašim pitanjima, 265-0485, pre nego što pređemo na ono što ja najavih, znači, koristim. Ali ajmo sada da možda popričamo samo i o ovome što je isto strašno bilo interesantno i nada sve važno za građane koji nisu imali način da reše svoj stambeni problem. Moravski stil sve očaro. Završen je konkurs Ministarstva građevinarstva za dodelu projekata Srpske kuće. Pristiglo 100 zahteva, veliko interesovanje i za šumadijski tip. Šta sad kažete, kako ste vi sada zadovoljni, kako je sve to prošlo i kada ćemo moći da kažemo evo ovo su te prve kuće koje su ljudi... Evo mi smo već napravili te kuće. Naprimjer, napravili smo taj moravski stil u Čačku jedno naselje, zato što smo veoma brzo odradili. U nekim gradovima to ide sporije, još nije završeno, u Čačku je završeno. Pre roka 6 meseci, na primer, u Zrenjaninu se trenutno radi naselje Banatske kuće. Jedno naselje koje finansira ministarstvo preko socijalne gradnje, koje će biti kompletno banatski stil gradnje. Naravno, radimo takve objekte i u Kraljevu, radimo u Nišu, radimo u mnogim gradovima. Evo, pogledat ćemo dok pičete, pogledat ćemo malo tu pokrivalicu, evo vidite. I znači, zavisi od lokalne vlasti, kako brzo rade, kako brzo grade. Evo, ovo je taj banatski stil. Tako je, baš nešto biti. On je u izgradnji. Ovo će biti gotovo za nekoliko meseci. Je li tako? I ljudi vole da vide svoje kuće kakve su nekad bile. Kad su, vidite, to je prelepo jedno naselje. Ma fantastično. I sve stilski, znači, ujednačeno. To je... Tako je, tako je. Ja želim u svakom gradu da zaživi ta gradnja. Autentične kuće iz Srema. Evo, vidimo i ovo. Banatske. Ali to su sve... Evo, to je moravski. Ovo je u Čačku završeno. Kompletno završeno. To je naselje, jel? Jeste, to je moravski stil gradnje. Naselje je završeno. Spremno je za useljenje. Evo, kompletno moravski stil. Četvorogodne kuće. Dvoetažne. Imate spavanje na jednoj etaži, imate dnevne boravke u jednoj etaži, kuhinja i tako dalje. Imamo taj spratni stil gradnje i videli ste prezentacije tih kuća, imamo i modele koji su rađeni i tako dalje. To se može videti. I drugo, svaki građanin, znači, besplatno može dobiti taj projekat. Ti projekti su podeljeni, stvari, besplatni. Jeste. I mi delimo, hoćemo, nastavit ćemo to, jer je interes veliki, ali ponavljam, lokalne vlasti mora da ubrzaju to, da brže daju potvrde onima koji ih žele da dobiju samo potvrdu da imaju plac. Ne možete dobijete projekat za kuću, mora se upiše broj katastarske parcele i da vam bude puno važno, znači predajete. I onda nema načina da privatnik gradi kuću divlje ako dobije besplatno projekat, overen, ako besplatno dobija građevinsku dozvolu, ako do upotrebne dozvole mora da plati ako mu nešto opština ugradi, ako ne, onda nema nikakvih plaćanja. I drugo, za socijalne slučajeve, mi smo predložili lokalnoj vlasti da oslobodi građane svih obaveza. Znači, ako ima invalida u kući, ako su porodice sa više dece, ako su nezaposleni, ako imaju, znači, poginulog borca, ostala deca i tako dalje. I obavezno za invalide. To je broj jedan. Invalid.
u kolicima ili član porodice koja nema stan, ima prednost u dobijanju stanova i to smo stavili u prioritet, ne može se dozvoliti da invalid u kolicima bude podstanar. Niko neće da izda takvim ljudima stanove. Neće, vrlo teško. Tako je, stanove, i to je problem. To je specijalan prilaz. Da, gazda to ne vole specijalan prilaz. Ne vole ljudi da im vi sad dvorište, da remetite zgradu tamo i tako dalje. Idemo da vidimo kakva je vremenska prognoza. U Beogradu sipi kiša dosadna, ali vreme joj možda i jeste. Evo sad možda to i pogode voćnjacima i vinovoj lozi. Ova kiša je spas na poljoprivredu. Ako je, ne bude još par nekoliko dana, od poljoprivrede nema ništa ove godine. Ali ajde da kažemo da će biti. Jeste nama malo dosadno što pada, ali ne pada. Zlata je vredna. Upravo to, bravo gospodine Iliću. Da pogledamo kakva je vremenska prognoza, vraćamo se u studiju, onda očekujemo uključenje nekoga iz Laste. Hajmo redom. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. Početak nove radne nedelje doneo je kišu i svežije vreme. U Beogradu promenljivo oblačno, povremeno sa padavinama. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar, uveć u skretanju na zapadni. Najviša dnevna temperatura do 14 stepeni. U Srbiji danas oblačno sa kišom i pljuskovima. Na istoku i jugoistoku zemlje očekuje se lokalna pojava grmljavina. Na višim planinama susnežica i sneg. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Najviša temperatura od 12 na zapadu do 21 stepen na istoku i jugoistoku zemlje. Biometeorološka situacija biće nepovoljna za hronične bolesnike, naročito kardio, cerebrovaskularne i asmatičare. Meteoropate mogu imati tegobe u vidu glavobolje, razdražljivosti i reumatskih bolova. Narednih dana slično vreme, utorak samo na severu suvo, u ostalim krajevima kišovito. Temperatura oko prosečnih vrednosti. Dakle, videli ste što kaže gospodin Ilić, pada kiša, možda je nama malo, možda nosimo kišobran, ali bljike kažu ovako, samo daj da se to lepo dubinski natopi. Tako da, ne može setva da krene, ne može ništa da krene ako nema dovoljno vlage. Ako je suvo i prašina. Evo, ima voće, ovako ja sam veliki proizvođač šljive, ovako veliki. I orezali smo, poprskali, sve spremili, ali sve je suvo. Nema vlage. Evo, bunari gube vodu, jer nije imalo kiše. Evo, u selima Mioničkog kraja, prije sam bio neki dan, 5 sela, nema kap vode do pića, svi bunari presušili. Znači, seljak je u teškoj situaciji, nema kiše. Ali to ne znači da ove male kiše kad padnu, da će nešto doći. Ja razgovaram sa stručnjacima, da bi se vratila voda podzemno, da treba 5-6 meseci period je da se to... Bude kišni period. Jeste, bude. Nije bilo snega, nije bilo natapanja. Najveća suša zimska u zadnjih 60 godina, to je znači nezapamćeno. Pa recite mi, ovi sistemi za navodnjavanje, zašto smo dobili kredite? Ili oni mogu podrazumevaju i tu vrstu navodnjavanja, znači voćnjake ili samo ovo žita, ovo ili pšenica, i kukuruz? Ovo što je u Vojvodini, to su veliki sistemi i tako dalje. Međutim, po Šumadiji, po Srbiji, zapadnoj Srbiji, južnoj Srbiji i tako dalje, tu su interesantni arterski bunari da se voda izvlači ili razne zaustave da se kupi i da se naravno posle sistemi kap po kap forsiraju. Naprimjer, jedan arterski bunar košta 5.000 evra, pumpe i ostalo, dovođenje struje, kupovina kabla, to košta negde sve do 10.000 evra i vi imate sistem koji može da navodnjava određen voćnjak. Sada bez sistema za navodnjavanje, u ovom periodu promene klime koja se dogodila poslednjih godina, nema više visokih prinosa. Znači, prinos do 50% se može povećati sa sistemima kap po kap i to je veoma bitno. A suva šteta zato što kažu da Rusi kupuju, recimo, iz rusko tržište otvoreno, traže određen kvalitet i ne pitaju za cenu. Da, imate bolji kvalitet, imate veći prinos i seljak postaje profitabilan. Ako nemate kvalitet, ako imate loš prinos, onda niste profitabilni, pravite gubitke i seljak propada. I to je činjenica. Naravno, da ne pričamo sad, novi ministar poljoprivrede će to sigurno organizovati, ali selo bez zadruga ne može da preživi, ili nekih vidova udruženja. Ovako, seljak sam, prepušten sebi, ovo prijavi svoje domaćinstvo, da on vodi, to nema ništa od toga. Ima li šanse da te zadruge ožive ponovno? To je
velika šansa. Evo, ja sam juče razgovarao sa seljacima, proizvođačima šljive. Proizvođačima šljive. Mi mora se udružimo. Kažu sami. Ja sam rođen u gradu, živim u gradu. Ali imam i manje i znam šta je to. Naprimer, proizvođači sireva, proizvođači mleka. Naprimer, proizvođači mleka je toliko opala da to nije normalno. Gase se mlekare jer nema mleka u pojedinim regionima. Evo, Čačanska mlekara je ugašena kroz privatizaciju. To je katastrofa. U Kraljevu ugašena mlekara. Ugašeni mnogi proizvodnika. Znači, biste, muzej mlekarstva u Čačku je formiran, to je najstarija bila mlekara u državi. I sad je neki kupio kroz privatizaciju, skinuo opremu, odselio na Zlatibor, ostavio mlekaru praznu i čitava regija mora da vozi mleko u njegovu mlekaru tamo gde je proizvodi i mi izutra dovozimo kamionima mleko, skuplji transport nego samo mleko u otkupu. To treba da se povede računa i da se raznim stimulativnim merama vrati određenim sredinama i tako dalje, ali ta tema ne postane za ministra poljoprivrede. Ajmo polako, a za ministru sam kad dođe na kafu. A dobro, svetite, evo, juče sam imao raspravu i kod mene u porodici, pošto ja imam veliku porodicu, petoro dece, tri zeta, evo već pet unučića i veliku porodicu. I raspravljamo. I oni su odlučili kao, pa znate, nećemo da oremo njive. Ja imam... Tako sam odlučio. Nasledio sam imanje i tako dalje od mojih predaka i nisam prodao jedan metar. I ja kažem, mene je sramota, iako je gubitak, ali sramota me da ne uzorem njive. I teo sam, evo, bez obzira, ako pravi gubitak, mora se uzoriti da se obradi svaki metar. I verujte, evo, ja to održavam izvanredno. I ponosan sam na to. I nek pravi gubitak, ali ozbiljan sam. Ovako u toj i seljaci u tom kraju tamo me mnogo cene, što pokazuju na izborima. I ja sam želeo da se sa njima spojim i da zajednički dogovaramo. I mnogi su uzorali parcele tamo, naravno, i gde nije profitabilno. Ali svi želimo da vratimo proizvodnju mesa. Evo, mi sad bijemo bitku da vratimo stočar u život, koji je nekad neko kroz privatizaciju potpuno uništio, prodao je čoveku iz Crne Gore, koji je zatvorio stočar, koji je bio najveći proizvođač mesa u jugoistočnoj Evropi. On sad nema ni jedno june u tovu, ni jedno grlo. To je nemoguće. I sada neke tamo agencije koče sistem, došao je čovjek da kupi, da aktivira, da sve napuni, ali moramo da prođemo neke zakonske procedure koje su neophodne da bi se to ostvarilo. Ovako, pričali smo o raznim temama, nismo još ni načeli ono glavno, ali ćemo to, ajde, predlažem posle vesti, sad imamo još nekih 6-7 minuta, da vidimo ko nam se javlja ponovo, da čujemo vas. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje vama. Marko, pored telefona iz Republike Srpske, zovim pozdrav za vas i za vašeg gosta, ministra Ilića. Imao bi jedno pitanje za ministra. Ja imam stan na Čukaškoj Padini, nova gradnja, 9 godina već posebno živi tu i problem imam sa knjiženjem. Ja sam ostankom u kompaniji kupio, znači stan, platio sam porez, našom toga, te uplatice sam dobio potvrdu ostankom u kompaniji da... Čiže bez njihove dalje saglasnosti. I to je, se godinama čeka, ne znam ni zašto, ni kako, niti mogu da dobijem informaciju. Prošle godine to je nešto pokrenuto sa mrtve tačke, pa je, i sad stoje takva stvar da sam rekli, samo taj dio poreza koji stankom nije platio, kad se to uplati, pa tada će tek moći. Ja sam prodajem, imam kupca, e sad, da li će to da može zdraje godinama, ja sam spreman i da plati, recimo, i taj dio poreza, ostatak, još neki, ako bilo šta se veže za moj stan, da bih to uknjižio, da bih realizovao. Međutim, to stoji, vidim da sve ide sporo, pa moram šta ministar da kaže po tom pitanju. Pa, znate kako, mnogi jednostavno koji su gradili stanove, dolazili su, uzimali lokacije, nisu izmirili nikakve obaveze, nisu te stanove uveli u regularne tokove i sad je to problem. Grad, na primjer, gde je to rađeno, neće da da određene papire dok se ne izmire obaveze. Poreski organi neće da daju određene papire prenosa dok neko ne plati onaj porez koji je neminovan da se plati i tako dalje. Firme su ostale u velikim gubicima, namerno su uvedene u stečaj da bi se njih oslobodili radne snage, vlasnici. Ali su stanove napravili. Mi sad radimo jedan projekat, prvo da to sve
evidentiramo. I tu nam katastar pomaže, tako što sad je dobio i kredit od Svetske banke, gde mi želimo, evo sve smo pokušavali, legalizacija, ovo, ne može, go se ne svlači, narod nema pare da to plati. I za njega je mnogo i 100 evra. Mi kažemo 100 evra, upis u katastar nepokretnosti, a oni kažu mnogo i 100 evra, ja nemam dinara. I to je suština. I onda je država jednostavno ulazi sad u jednu priču, a to je da evidentira sve objekte na teritoriji Srbije potpuno besplatno. Znači, katastar će, ne morate vi ni da znate, evidentirati vaš objekat, upisati u katastar, imat ćete ga na internetu, bit će ubeležen i tako dalje, i to će ubrzati procese gradnje. Ja vas molim, evo, vi dođite da vidimo šta je sporno. Prema kome je sporno, ako je predmet predat, kako da uđemo u proces da se to izlegalizuje, da bi mogli da uđete u proces prometa, odnosno da ga prodate. Znači, nešto tu nije izmireno, da vidimo šta, kod koga, kako, da li to može na neko odloženo plaćanje, da li je to realno što vam je poslao taj račun ili nerealno, možda to može da se smanji i tako dalje. Prema tome, jedan dan, ako možete, ako ne možete, mailom na ministarstvo pošaljite, da mi možemo to propratiti, vidjeti i obavestiti vas o tome šta je problem kod konkretno vašeg slučaja. Lasta nam se javlja. Halo, dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan, iz saobraćajnog preduzeća Lasta. Poštovanje, kako ste vi danas? Kiša pada, ali... Pa iako pada kiša, ne remeti normalno odvijanje saobraćaja, mada ima manjih kašnjenja zbog gužvi na Niškom autoputu, ali to se odnosi na autobuse koji su u dolasku, kašnjenja su, kažem, neznatna. Inače, ovoga jutra saobraćaj se odvija regularno u svim njegovim segmentima, bez zastoja i kašnjenja. Inače, putnike ćemo prevoziti u linijskom saobraćaju sa ukupno 608 voznih jedinica. Planiramo da obavimo tokom današnjeg dana 6243 polaska. I za danas nisu planom predviđeni bis polasci. U međunarodnom saobraćaju do sada smo ispratili Ljubljanu, Poreč i Pariz, a ostalo mi je da ispratimo u 17 sati Beč, u 20:30 Split i u 21 Ljubljanu. Prodaja mesečnih markica za područje Banata i Srema počeće od sutra. Takođe, mesečne markice ka Novom Sadu, Somboru, Subotici i Kanjiži počeće takođe od sutra od 25.3. Inače, sve informacije o našim polascima i dolascima, kao i o cenama karata, mogu se dobiti na telefon 0800 334 334 i telefon 33 48 35. Znači, tokom svih 24 sata bilo kakva informacija vezana za Lastin prevoz može se dobiti na ova dva telefona. I naravno, srdačan pozdrav gledalcima, vama u studiju, to bi bilo sve iz Lastin. Nije, čekajte, polako, ključno pitanje nismo postavili. Izvolite. Da li autobusi za Čačak idu redovno, da li odlaze redovno, da li kasnije kad dolaze, kako ide izgleda? Redovno, naravno. Redovno, jel? Evo, dajte vi, ovde nam je čovjek. Da. Došli iz Čačka direktno, moramo da pitamo to pitanje. Hvala, naravno, šalim se, malo sećam put vozačima. I kao što uvek kažem, ako je srećan put vozačima, onda i putnicima automatski. Naravno. Je tako? Pa dobro, naravno, srećan put svim vozačima, svih autobusa, pogotovo onih autobusa koji voze specijalni, što kažu, specijalni prevoz, pa onda voze dečicu, evo ja znam, jedna ekipa Crvenog krsta iz Beograda je krenula na Zlatibor, tamo imaju neke predstave, to je jedno, jeste lepo angažovanje. Pomenuli ste rad budućeg ministra poljoprivrede, a ja sad moram da vas pitam u vezi s tim nešto što bih volio da prokomentarište, imamo tamo neke dva minute za to. Izbori su prošli. Kako ste vi doživeli rezultate tih izbora koji su zaista fascinantni? Ceo svet o tome bruji i jednostavno da čujem vaše mišljenje, odnosno svi mi želimo da čujemo kako vi gledate sada na to. I kakve su to sve obaveze? Pa znate kako, narod se opredelio za jednu ličnost Aleksandra Vučića koji je ponudio nam dobar program, jedan projekat, naravno sa strankom koju vodi i napravio koaliciju, izašao na izbore. I narod je stekao poverenje, dao glasove i to je to što se i očekivalo. Narod je bio razočaran. Mislim, da li ste očekivali te procente, baš tolike, 50%? Pa da, ja sam bio kritikovan malo kad sam izašao i rekao će biti preko 43%. To sam rekao u startu onog
Pa su mi rekli, nemojte tako... Preterano, ja? Je, preterano, jeste. Ali nije. Ali nije, ja sam osetio Srbiju, osjećam taj narod, svaki dan sam... Stalno ste u narodu. Znači, ja nisam da živim na Dedinju, da živim negde. Ja, evo, juče sam proveo u selu čitav dan. Seljaci su najbolje merilo svega. Odete u jedno selo, popijete s njima kafu, ovako popričate. Ovako isto kod razdvojice. Da, i vidite šta ih boli, šta njih muči. Šta su njihovi problemi. I to je narod koji priča prosto, narodnim jezikom, ali vrlo razumno. I mudro. Mudro, i treba to saslušati. Jer džaba ćemo mi praviti vlade, džaba ćemo mi dovoditi ministre, džaba ćemo mi sad naći eksperte, ako to nema efekta da neki Pera i Žika tamo osete da žive bolje. Jeste, da oni kažu, e, pa mnogo je bolje nego prošle godine, mnogo je bolje nego pre što je bilo. Pa se ne može sve odjednom, problemu ima. Ali svaki dan pomalo da bude bolje. Da oni čuju, evo, zaposlio se taj, zaposlio se ovaj, da to bude stimulativno, da deluje se, da to budu zapošljavanja u proizvodnji, da proizvodne delatnosti krenu, da punjenje budžeta, kako na lokalu, bude realno, da se izvoz poveća, da mi ne izvozimo, na primer, konkretno šljivu u gajbama, nego da izvozimo u pekmezu, u džemu. I daleko bilo da ne uvozimo više šljivu iz Čilea, kao što je bilo. Tako je, da ne uvozimo ili meso ili tako da. Pošto ima programsku šemu, vesti i vraćamo, da čujemo zajedno, pogledamo zajedno vesti, televiziju Sky Plus, pa da se vratimo kasnije malo u studio i čekamo i vaše pozive. Vesti pa studio. Za vas koji još to ne znate ili koji ste se malo kasnije uključili, gospodin Velimir Ilić, Velja, sa nama, da ovog puta se družimo, da uz jutarnju kafu, ili prepodnevnu kafu, pjuckamo. Gledali malo vesti, vesti takve kako jesu, mislim, ništa se spektakularno nije dogodilo od petka do ponedjeljka. Ali svi očekujemo da evo, krene se konstituiše vlada. Ajmo sad, nećemo o tome, rekli smo. Šta smo rekli o tome, rekli smo. Idemo sada na nešto što se zove, što je strašno važno, to je koridor 11. Žila kucavica kada je Srbija u pitanju i sada ja, da ne pričam više, sad vi. Pa evo, meni je drago što vlada prethodna, koja je još u tehničkom sastavu, je jednostavno meni dala da organizujem koridor 11 i da vodim tu izgradnju autoputa koridor 11. I što sam ja ih želeo da radim i to je bio moj ovako cilj da to napravim, kako valja. I drago mi je, evo sad, to je jedno od najvećih gradilišta u jugoistočnoj Evropi. Trenutno od Ljiga do Preljine vode se radovi na celoj trasi. Znači, cela trasa od 50 km nema jedno mesto da se ne izvode radovi. Sve je, znači, povezano. Trenutno se radi 8 tunela, znači radi se 24 mosta raznih dužina od 300, 600 metara i tako dalje, nadvožnjaka, podvožnjaka, trasa ide punom parom. Čitava konfiguracija tog terena je promenjena. To ne možeš da prepoznaš, ovo je nevjerovatno. Evo, gledamo. Ovo vidim malo iz aviona, koliko vidim. Da, veliki deo se asfaltira. Evo, vidite i asfalt tu, već se ugrađuje. Već je krenulo sa asfaltiranjem, da. Radovi idu znatno brže od planiranih. I mi napredujemo s tim koridorom izvanredno. Meni je jako žao što niko nije želeo, evo, u kampanji koja je bila, niko nije pomenuo koridor 11 jednom rečenicom. Pa čekajte, Velja, onda bi bilo 80%. Ne znam zašto, ali u redu je, nema problema. Ovaj deo, evo vidite, već i asfalt je ostavljen, idu tuneli. Nikad Srbija 8 tunela odjednom nije radila, što se sad događa. I to ide punom parom. I meni je drago da smo već došli u Preljinu i radi se Preljinska petlja, odvajanje Moravskog koridora. Da, Ljig Preljina, znači cela trasa se radi. U Preljini se radi Preljinska petlja, koja je jedna ključna petlja, najveća raskrsnica će biti posle Beograda u Srbiji. Tu se odvaja saobraćaj za Moravski koridor kasnije koji će se raditi, zatim ulaz u Čačak naravno i radit će se ovo prema moru, znači odvajanje autoputa koji će ići Požega Preljina. Pored toga što to sad je u punom izvođenju, prošle nedelje, ja mislim u četvrtak, petak, došao je dopis da je postao aktivan kredit od Ljiga do Brenovca, odnosno ove dve trase Ljig-Lajkovac. Koje rade Kinezi?
Jeste, da koji rade Kinezi. Radovi su otvoreni zvanično. Znači, kreditna linija je aktivirana. Kod nas u budžetu postoje sredstva, naš deo učešća u tome je odvojen i to kreće ovih dana. Prvu trasu Kinezi su dogovorili sa Energoprojektom. Znači, od Ljiga do Lajkovca kompletno rade Energoprojekt i Energoprojekt se priprema, znači, za to izvođenje i ja očekujem da će već iduće nedelje izaći na gradilište. Vidite, i početi rad. Neverovatno kako nam Srbija dobija drugu fizionomiju jedne moderne, čak ne evropske, nego svetske zemlje. Znate koliko je sad poraslo interes za investicije na traci koridora. Vidite koliko samo mašina radi odjednom na jednom gradilištu, koliko je radnika angažovano, koliko je 2000 ljudi je aktivno na koridoru 11 trenutno. Sa Kinezima ući će još preko 2000 ljudi, a 500 radnika opslužuje. Naprimjer, na ovoj deonici se trenutno pojede u toku dana 6000 obroka. Zamislite, svi seljaci, sve što proizvedu iz tog kraja, se sve pojede, potroši, rade kafane, rade poslastičarnice, rade trgovine. Pokrenuo se život u tom kraju i to je bio cilj da se kroz veliku investiciju. Vidite koliko stubova je napravljeno, na primjer, koliko stubova za nadvožnjake koji će se montirati, rade se elementi koji će se nanositi i tako dalje. Znači, to su radovi koji su trenutno u toku i vidite, to ide punom parom i znatno pre roka. Tu su i petlje, tu su i raskrsnice, tu su bočni izlasci, silasci. Sam misli koliko će se ljudi zaposliti samo na benzinskim pumpama. Jedna benzinska pumpa obslužuje 30-40 ljudi, a imate, na primjer, 12 benzinskih pumpi. A to, izvinjam se, je to već predviđeno na kojim će delovima biti te pumpe? Jeste, i koje će tu biti pumpe? Sve je predviđeno projektom. Evo, ulaz u dva tunela, vidite istovremeno kako se to radi i kako se, evo, sad ćete vidjeti i kameru koja prolazi, ulazi u tunel i tako dalje. Tako da je to nešto što izuzetno se radi punom parom. Betonaža, radovi, rasveta, instalacije. Jeste, jeste. To je nešto što ide. I meni je drago što je se to organizovalo, što to ide punim tokom. Ovde nema nikakve politike. Ovo je čisto struka, ovo je posao, ovo je jedna gradnja. Ovo treba videti i prikazati. Da građani vide da nije se samo ćutalo, spavalo i što neko pita. Ja sam slušao koliko puta u kampanji, mnogi su pitali, pa šta ste vi uradili? Pa evo šta smo uradili. Samo trenutak. Sjećate se, u onoj prethodnoj kampanjama po 4-5 puta su otvarali, da ne kažem ko, pačence fiktivnog puta. Ali ovo nije ništa otvoreno. Ovde nije bio ni predsednik, ni premijer, ni potpredsednik vlade. To, kaže, vama je žao što kažete, nije niko to koristio. A vidite, možda i dobro. Možda je dobro. I ovo je normalno. I nema veze. Mi nismo radili zbog izbora, nego smo radili zbog naroda. Mi smo radili i to ide. I evo, preko 2000 radnika i 500 u dodatnim delatnostima, ugostiteljskim, spremanjem makarane i tako dalje, će još se uposliti u raznoraznim opsluživanja, nadzoru i svemu onome što će pratiti izgradnju. Znači, to je nešto što će biti sad od Ljiga kao Obrenovcu. I još, znači, ukupno će biti negde preko 5000 radnika na celoj trasi. Drugo, završena je tenderska dokumentacija i sve ostalo. Odabraće se ovih dana savjetnik za dve koncesije, to je Obrenovac, ulazak u Beograd i most na Savi kod Bariča i Preljina Požega. Te dve koncesije će biti negde oko 650 do 700 miliona evra posla. To je, znači, tenderi su u toku, javile su se dve firme, ušle su u najuži izbor, treba se opredelimo ko će sklopiti povoljni koncesioni ugovor. To se radi koncesiono. Tako da će se zaokružiti ukupna investicija na 1.400.000.000 evra. To je izuzetno značajno za Srbiju. I kad mi neko kaže građevinari nemaju posla, pa ovde tesara nema dovoljno. Ovde armirača nema dovoljno. Za sve ima posla. Za sve ima posla i samo treba da se organizujemo dobro. Energoprojekt će izvoditi rad. Ovaj azerbejdžanski deo, oni su doveli samo inženjering.
A sve su naši radnici. I kod njih u firmi i vrlo malo je njihovih radnika. Odgovorili ste na pitanje koje sam tamo trebalo da vam postavim. Da, vrlo... Koliko je naših ljudi, naravno, uključili? Sve i u njihovim firmama i u našim firmama. Ali kod Kineza će biti isti taj odnos. Prema tome, ovih dana se javila jedna izuzetno važna ovako pojava koju mi treba da razrešimo, tehnička je vlada, ja sam ne znam kako da je rešim. Česi traže da se ubrza, ja sam u nedavnoj poseti Češkoj. Oni su nam dali jednu kreditnu liniju za infrastrukturu, ali pošto smo probili to po Međunarodnom monetarnom fondu da ne možemo više kreditno se zadužujemo, onda sam ja na sastanku s njihovom vladom predložio da li može njihova vlada da preko njihove firme OHL ili neke još dodatne španske firme prebaci kreditnu liniju na koncesionu liniju i da mi utrošimo ta sredstva za izgradnju autoputa Zrenjanin-Kineski most i da drugu traku autoputa napravimo u putnom zemljištu, znači da ne bi trebali da radimo eksproprijaciju, jer cela trasa se nalazi u putnom zemljištu postojećeg puta Zrenjanin-Beograd i oni su poslali dopis da to žele da prevedu u koncesiju i da se kroz otplatu, jer je CIP uradio već studiju, kroz otplatu se sam finansira autoput, država se ne zadužuje, ali država ulaže postojeću traku koja je izgrađena i pravi se dodatna traka i to se otplaćuje za 15-20 godina, ne znam tačno koliko će studija pokazati, u koncesionom ugovoru. I rešava se kompletan Banat gde može prstenom kasnije Zrenjanin da se poveze s Kikindom, naravno i sa Novim Sadom, da se napravi taj prsten. Kroz ovaj prsten koji se radi Ruma, Novi Sad, gde bi se prstenom spojila Vojvodina kompletno sa autoputima i povezala sa Srbijom. Da ne bude da mi samo radimo koridor sad kroz Srbiju. Bilo je malicioznih opaski tog tipa, da, Velja pravi put za Čačak. Ne, koridor 11 prolazi kroz Banat, koridor 11 ide prema Rumuniji, koridor 11 nastavlja prema Ukrajini, Rusiji i tako dalje. Prema tome, mi želimo i ovu trasu da radimo. Evo, prilike. Ja sam taj dopis dao ministru financija. Potrebno je da se on izjasni. Česi su pre neki dan dolazili, pošto predsednik Češke početkom meseca aprila posećuje Srbiju. Taman. Oni traže da se ubaci tu međudržavni sporazum i da ja još tehnička je vlada, nisam dobio instrukcije šta može da se radi, šta ne može. Ali sa Igorom Mirovićem sam već razgovarao i on je saglasan, pošto on vodi taj deo regionalnog razvoja i tako dalje. I on je hteo da zajednički razgovaramo sa budućim premijerom i sa predsednikom, da li će to ući u igru, da li je to interesantno za Srbiju u ovom momentu ili nije, a što po meni je interesantno. Tako da bismo mi rešavali Banat, Srem, kompletno zapadnu Srbiju i Emirati su doneli odluku preko mog ministarstva da se finansira projektna dokumentacija Požega-Boljari, znači kompletna trasa kroz Srbiju da se pokrije i da oni rade studiju da li je za njih koncesijono isplativo i šta bi trebali da dodamo u toj koncesiji da bi bilo isplativo ako nije trenutno isplativo da se radi i ovaj deo kompletno kroz Srbiju, što bi podiglo čitavu zapadnu Srbiju, povezalo je sa Sandžakom, otvorilo Goliju, otvorilo, naravno, ovaj autoput će otvoriti sad i Divčibar, ovaj što se radi, otvoriti Mionički kraj, otvoriti Zlatibor, jer parče se radi prema Zlatiboru i Republici Srpskoj, otvorilo Užice, otvorilo ceo taj kraj zapadne Srbije. Znači, kroz ove velike investicije krenulo bi niz projekata, kao što je projekat i aerodroma, da je potrebna saglasnost Ministarstva odbrane koja se jako dugo čeka i ne znam zašto se čeka, ali to je moglo već da se krene u radove, aerodrom Lađevci, kargo centar i evo mi taj most na Drini koji već raspisujemo tender da se radi, sredstva su za ovu godinu obezbeđena. Prema tome, bit će investicija u Srbiji, bit će posao za građevinare, ali ja bih nešto dodao samo što me kao čoveka boli. Što je nekada ministar financija želeo da kroz investicije potpuno marginalizuje građevinarstvo. Tako da u Ministarstvu građevinarstva
za pomoć građevini, za sve u građevinarstvu i komunalnom opremanju Srbije, gde je resorno ministarstvo, ministarstvo građevine i urbanizma, nalazilo se samo 1.200.000 eura. To je jedna ulica volja da se uradi. Ali zato je u ministarstvu koje je vodila gospođa Kalanović bilo, na primjer, 4,5 milijarde, karikiram, ali tu negde. A na primjer, ovamo 140 miliona. Prema tome, izvučeni su finansijski pokazatelji u druga ministarstva, a u ministarstvu matičnom ostalo je malo para. Šta ćete vi da uradite pomoć građevini sa 1.200.000 eura za celu Srbiju? Pa ništa. A evo, mi smo se izborili da kroz koridor 11 zaposlimo građevinare, da kroz investicije koje je tražilo ministarstvo, kroz kreditne linije koje smo mi radili, kroz studije. Znate šta je dobiti kredit kod Kineza tako povoljan? Koliko je to procedure bilo, koliko papirologije, koliko sastanaka, koliko dogovora da bi se sklopio ovaj ugovor koji sad kreće da se radi za evo, ovih dana, gde će naš energoprojekt sa grupom podizvođača iz Srbije krenuti da radi veliki deo posla i zaposliti sve građevinare slobodne u Srbiji. Prema tome, kroz komunalno opremanje Srbije, mi sad dolazimo u poziciju da, evo, imamo projekat Svetske banke koji je ponuđen, ja sam ga dostavio Ministarstvu financija, gde ona treba da da konačnu reč. Svetska banka nudi za iduću godinu, ove godine da se rade pilot projekti, a od nove godine da krene izgradnja. Nudi za energetsku efikasnost i urbanu regeneraciju gradova. Znate šta je urbana regeneracija gradova? To je projekat koji trenutno u svetu je najpopularniji. Gde je stare zone gradova, kao što je stara Karaburma, Dorćol, naprijed gde su one barake demontirane, propale, Voždovac, i da ne pričam dalje, širom Srbije, se kroz regeneraciju, znači obnovi. Regeneracija je jeftinija za gradnju, ta urbana regeneracija. Zašto? Što imate postojeće ulice, trotoare, škole, obdaništa, svu infrastrukturu, regenerišete objekte, napravite stanove koji će biti do 30% jeftiniji nego klasični stanovi, nemate šta da ulažete u infrastrukturu jer već ima postojeća, ali dobijate kroz porez na imovinu dodatne prihode grada koji može da ulaže u nove objekte. U svetu se ne koriste nove površine kao što mi idemo tamo, prema doći je Beograd do Stare Pazove, ali zato, na primjer, stara jezgra grada ostaju potpuno prazna, uništeno, evo, vid sad na Dorćolu možda nađete dole one šupe gde stoji iseljeno stotine objekata, da ne pričam u starim delovima grada i tako dalje. Znači, urbana regeneracija. Urbana regeneracija je i obnavljanje starih zgrada. Uzmite samo ulicu 29. novembra. U fazi raspadanja fasade, dotrajala stolarija, Novi Beograd. To je ta energetska efikasnost u zgradarstvu. Svetska banka nam je ponudila i traži da se izjasnimo u roku od 15-20 dana, mesec dana, 100 miliona evra u tu svrhu, gde može na tom projektu se zaposli preko 50.000 građevinara. Pa prema tome, mi treba sada se opredelimo. A drugo, država se ne zadužuje, jer se ti stanovi preko banaka prodaju, ljudi koji kupuju, pa ulaze u kreditnu liniju, stanovi će biti povoljni, ići će prodaja dobro, rešićemo pitanje mnogih beskućnika. A kroz urbanu regeneraciju i kroz toplotnu efikasnost, zgrade i privatni objekti, onaj koji to želi da utopli svoj objekat, da ugradi stiropol 10 cm, da stavi mrežice, nove fasade, promeni krovove, stolariju, diktuje sve što je propuštalo, toplotu i tako dalje, kroz sam uštedu energije to se otplaćuje i to duplo. A drugo, građanin sam da kreditnu liniju banci, založi svoja primanja i kroz 2-3, na primjer, mesečno bi bilo oko 20-30 evra rata da se to otplaćuje i da se tako vraćaju sredstva u banku. Znači, država nema nikakvih svojih troškova kao država, već građani sami snose to, dobijaju povoljan kredit, od uštede energije otplaćuju taj kredit. 50% od uštede energije će da otplati kredit. Prema tome,
Sećam se priča o tome kada smo pričali... Ovo je dobar projekat. Znate, kad ste pričali u prošloj emisiji upravo samo o tim srpskim etno kućama i tako dalje, onda sam ja vas pitao, a šta sa onim gomilom onih kuća? Evo, izvinite, ova srpska kuća... Tad ste rekli da može da se to renovira. Evo, ova srpska kuća, na primjer, ona košta ključ u ruke 400 evra. Kvadrat. Kvadrat. Tako je. Prelepa je. I svi dobijaju nove kuće, lepe kuće, termički izolovane, maksimalne i tako dalje. Ako opština da, znači, besplatne lokacije, mi izgradimo, mi možemo rešiti socijalu, sve problematične slučajeve, obezbediti stanove, povoljno i tako. A gradu, ako je interes, on ne mora da ih pljačka kroz dodatke za te objekte, nego ne uzima sredstva kroz zapošljavanje građevine, kroz angažovanje, kroz porez na zarade da vraća u budžet pare i drugo, kroz porez na imovinu sutra će da naplaćuje doživotno. Ja se nadam u ime svih onih kojima će to rešiti životni problem i zbog sebe i zbog dece koje gaje i koje konačno treba početi da žive normalno kao svi ljudi na ovoj planeti, da kažemo, i razvijeni. Neko nam se javio još odavno, ako ste bili tu, hvala vam što ste imali strpljenja. Tu sam. Dragi moji prijatelji, odakle zovete? Dobar dan, Miša iz Niša ste zvali. Na moj račun nek ide ovaj poziv. Nema veze, Nešo. Da vas pozdravim prvo, da pozdravim ministra Ilića i da mu čestitam na ovoj pobedi. I nije mi bilo teško čekati jer ja sam blizu Požege i onda sam gledao ovaj autoput što se gradi. I ovaj snimak, on samo potvrđuje da ono sve što je ministar govorio je tačno. Ja znam kako se gradi jer tu izlazim na teren, tu imam zemlju blizu i znam koliko ljudi rade, ima puno naših ljudi. Mm-hmm. Želim ministru da i drago mi je da on ostane i da nastavi taj autoput i da taj autoput bude brzo, da ga možemo tu da voziti. I to bi pitao ministra, hoćemo li moći voziti tuda tim autoputem i kada? Pa zato se gradi. Ali kada? Pa evo, bio je ugovor 36 meseci, evo na ovom delu od Ljiga do Preljine prošlo je 12 meseci, znači za 20 meseci, a idu radovi 3 meseca, znači za 17-18 meseci moći će da se vozi tim delom autoputa. Ovo s Kinezima, znači rok je 36 meseci, oni su govorili s Energoprojektom, još brže skratili su taj rok, znači za 32-3 meseca kompletno do Beograda trebalo bi da se dođe autoputom. 3 godine. Zbog toga vas, ministre, vole u ovome kraju, zbog toga što vi kad kažete i nešto počnete da radite, to se uradi, jer puno smo slušali priče da se nešto radi, nikako da se završi, da se uradi. Ovaj koridor 11 se počeo iz nule i za ovoliko kratkog vremena se već je tu pri kraju. Ministre, želim vam sve najbolje i da vam čestitam još jednoj novoj pobedi. Hvala. Pa vidite, moji dragi gospodine iz Niša, ja sam to konstatovao, vjerojatno i svi vi, ovo nije trgovano za vreme kampanje. Niko nije pomenuo. Bravo. A meni je to žao, ali ajde, ne treba više od ovoliko procenta. Dobro, ne bi sad ispalo. Meni je drago. Pa kad imaš ime se pohvališ. Pa znate šta, meni je drago što sam na ovom projektu. Ja imam izvanrednu saradnju sa Vučićem, koji je stvarno dao zeleno svetlo i podršku kad god je trebalo, ali nije teo da to koristi u kampanji. Nije. I nikada nije koristio, a jednostavno, ja ne mogu kažem, pomogao je maksimalno. Kad god je nešto bilo sporno, to smo rešili za 5 minuta. Čovjek je pametan, pa zna šta je dobro za Srbiju. Evo, oko kineskog kredita, oko toga, pomogao i predsjednik Srbije, kad smo bili u posjeti Kini, i on se zauzeo kod predsjednika Kine da se to ubrza. I hvala im svima, pomogli su moje kolege iz vlade, nisu kočili, što je u nekim prethodnim vladama bilo tih kočničara, koji su stalno zapitkivali, stavljali, ajde da stavimo na internet, zašto ovo, zašto ono. Evo, na primer, pomogli su svi oni i oko ove koncesije, ove dve koncesije koje već idu, gde tender se privodi kraju, gde polovinom godine može još duže u posao preko 5000 ljudi. I znači ovo s Kinezima, mi ćemo zaposliti 10.000 ljudi na gradilištima u Srbiji. Fenomenalno. Kroz ove projekte energetske efikasnosti, urbane regeneracije gradova i tako dalje, tu možemo zaposliti izuzetno puno ljudi širom Srbije, u svakom gradu. I rešiti pitanje motora, to je pokretanje građevine, ali trebalo je stvoriti uslove, trebalo je napraviti projekte, trebalo je tu dobiti podršku i mogu reći za ove dve koncesije koje su išle sada. Ja se sećam, s Vučićem sam razgovarao 5 minuta.
On je rekao daj guraj to samo da ne opterećuje budžet. A to je koncesija. Jeste, znači dato je zeleno svetlo da se to prođe. U budžetu su izdvojena sredstva tu za koncesione savjetnike, za sve ono što je potrebno i tako dalje. Prema tome, radilo se ovako i timski, i dobro, i korektno, i ja se nadam da buduća vlada će to završiti i u mandatu pustiti sve ovo u saobraćaj i to će biti veliki doprinos Srbije. Tako da će buduća vlada na kraju mandata imati nešto da prezentira i kaže evo to je to, to je izgrađeno u Srbiji, to su velike investicije, ponavljam, ne samo oni ljudi koji rade, tamo svi seljaci usput su zaposleni, svi proizvode hranu, pojedu se sva jaja, meso, evo ja sam nedavno posetio koridor i razgovaram sa seljacima kako oni, oni kažu, nemamo jedno jagnje u selu, jedno prase, ovi radnici samo traže za vikend da im spremimo, donesemo, pitremo i tako dalje. Prema tome, dobro je da to ide tako. Pokupuje se sir, pokupuje se kajmak, kupuje se, rade restorani, radi sve, živi kraj. Znate šta znači ubrizgati jednu sredinu nekoliko desetina miliona u određene proizvode i tako dalje. Prema tome, motor pokretanja su velike investicije. Bez velike investicija nema pokretanja Srbije. Velja, najsrećnija je zemlja, ona zemlja koja je najveći problem kako da namakne jaganjice i prasići i da, da pokupi dovoljnu količinu jaja za radnike. E, to je srećna zemlja. Ja mislim, ja vam želim od srca, ne zbog vas, zbog nas, a i zbog vas, mislim, u krajnjoj liniji, da se sve ovo o čemu ste danas pričali, a evidentirali smo, gledali smo snimke i to iz aviona, boga mi, onako brzo smo prelazili te deonice, zemlja Srbija u punom jeku radova, oni koji su najvažniji, to je žila kucavica. Ako sad kažete da je 5000 ljudi našlo tu posao i da hrani svojih ko zna koliko članova porodice, zamislite kada to proradi, a držim vas za reč da ajde, obećajte mi da ćemo za 32 meseca, kako ste rekli, sednemo u jedan auto i nas dvojica i kameramana da povedemo i da snimimo celu tu deonicu od početka do kraja. Pa evo, bit će mi zadovoljstvo. I evo sad te nove radnike koje će zaposliti na ovim kineskim deonicama, to je ovih dana, znači već kreće, otvaraju se nove putarske firme na kontu nekih koje su propale. I svi oni koji imaju novac, koji žele da otvore ozbiljna preduzeća, putarska, neka otvore zdravim kapitalom. Meni je drago, nedavno je došao jedan Rus koji je doneo ogromne bankarske garancije, koji želi da u Srbiji otvori, pomogne, da zaposli ljude svoju firmu koja će da bude proizvodna, građevinsko, putarska i tako dalje. To je dobro, da dolaze ljudi koji imaju novac, da ulažu u Srbiju, da otvaraju zdrave firme, da radnici primaju uredno plate, da izmiruju obaveze prema državi, a oni koji su u stečaju, koji propadaju godinama, treba je s njima rešiti pitanje ili ih sačuvati ili dati nekom da ih dokupi, dokapitalizuje ili ih potpuno likvidirati kroz stečaj, a otvoriti novu firmu koja će raditi po novim pravilima igre. Meni je jako žao što je moja opomena, ja se sećam pre 7 godina kad je to bilo, ja sam gospodina Miškovića opomenuo da ne kupuje putarske firme, da će to napraviti jade. Kad sam rekao prikoči malo, nemoj da uđeš u putarske firme, to će se uništiti. To je bilo pri prodaji PZP Beograd i na tome se i palo, na tome je i on pao. A ja sam osjetio kroz taj ugovor da to nije dobro za Srbiju, to ne valja. Sam rekao povuci ručnu, ne moraš tu, uzeo si trgovinu, uzeo si banke, ali dobro. Potom, potom. Dobro je što sad ovo ide ovako. Evo, dobro je da krene. Hvala vam. I hvala i vama. Evo, na pozivu. Hvala vama što ste zaista odvojili ovo vreme. Ja mislim da vam nije bilo žao. Jednostavno, pričali smo sa narodom. Evo, narod. Prošli put ste me grdili, dragi moji prijatelji. Zašto gospodin Ilić nije odgovorio na pitanje? Samo zato što je neko bio dovoljno sebičan, digao slušalicu, spustio slušalicu pored telefona i blokirao nam liniju. Samo je to bio razlog. Evo, puta smo imali ta živo uključenje. Hvala vam. Hvala vam na tim uključenjima. Vama, gospodine Iliću, hvala što ste došli još jednom. I nadam se da nećemo sad opet čekati dugo da nam ponovo dođete. Da pijemo jutarnju kafu. Kad god me pozovete, ja sam tu. Još jednom. Hvala, prijatelj. Hvala vam. A do sutra uživajte i sutra se družimo ponovo, naravno, od 10 sati pa sve do pola 12. Prijatelj.